Preispituje se postupak oduzimanja dece Đorđu Joksimoviću iz Kragujevca, po kome je snimljen film Otac Srdana Golubovića. Na meti ombudsmana je i poreska uprava zbog frilensera. O tome, ali o slučaju Aleksić ovoga jutra, razgovaram sa Zoranom Pašalićem. On je zaštitnik građana. On je moj gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Hvala vam što ste došli u Uranak. Recite mi, lična inicijativa pa i lično pitanje. Zašto ste pokrenuli ličnu inicijativu za preispitivanje rada Centra za socijalni rad u Kragujevcu? Koje propusti su napravljeni u slučaju Đorđa Joksimovića? Prvo i pre svega, moram da vam kažem da ono što imate pravo vi, što imaju pravo građani Srbije, mi u vezi sa poslom nemamo pravo, a to je emotivno reagovanje na svaku od ovih situacija, da ih tako nazovem, koje su izazvale interesovanje javnosti. Slučaj o kome govorimo je bio pred institucijom 2015. godine, kada nam se gospodin iz Kragujevca, gospodin Joksimović, obratio iz razloga što je bio nezadovoljan radom Centra za socijalni rad, prvenstveno izmeštanjem dece u hraniteljsku porodicu, ali i time što je tužbom Centra za socijalni rad pokrenuo postupak za oduzimanje roditeljskog prava. I taj postupak je završen kako je završen, u smislu da institucija koja se obratila ministarstvu nadležnom da proverava rad socijalnih institucija nije našla za shodno da je jedno pravo roditelja prekršeno. Ovo što smo mi pokrenuli prekjuče je ponovno preispitivanje celog slučaja i mi očekujemo, s obzirom da se to, da je postupak krenuo pre jedan dan ili pre dva dana, u komunikaciji sa Centrom za socijalni rad, mi očekujemo da dobijemo dokumentaciju kompletnu. Dobro. Za par dana i onda da krenemo ponovno u postupak. Razlozi su što postoje neke nove činjenice koje mi moramo da preispitamo. Ja sam pokušao par puta ili više puta da dođem u kontakt telefonski sa gospodinem Joksimovićem. Ja se nadam da ću danas imati taj telefonski kontakt, jer želim da čujem i njegovu priču, ono što se kaže, da se čuje i druga strana. Tek potom, kada budemo imali sve to na stolu, da tako kolokvijalno kažem, onda ćemo moći da donesemo neke zaključke. Ovo bi bilo prerano i bilo bi prejudicirano. Razumem, da, ali isto tako postoje razlozi zašto se pokreće bilo šta na šta su, koliko ja shvatam, institucije stavile tačku. Reći ću vam, mi ne stavljamo tačku u situacijama kada su neke nove činjenice u pitanju. Od tog slučaja, rekao sam, 2015. juli mesec, sad je 2021. Prošlo je 5 godina. Mi ćemo preispitati te nove činjenice koje bi mogle uticati na drugačiju odluku centra. Dobro, znači ne preispitujete rad i odluke rada. Preispitujemo ono što je novo u odnosu na ono ranije što je bilo. Dobro, a u stvari šta se desilo? Dakle, ajde sada da u slučaju da neko nije čuo za Đorđa Joksimovića, to je čovjek kome su deca oduzeta, koliko sam ja razumela. Da, tri čerke. A vi me ispravite, tri čerke su mu oduzete zbog siromaštva i stavljene u hraniteljsku porodicu. Oprostite, moram da vas prekinem. Ajde. Nikome nije deta oduzeto zbog siromaštva. Dobro, nego zašto? Nego zato što postoji zaštita dece koja se odnosi na uslove života te dece. Ishrana, higijena, vaspitanje. Ne kažem da ti uslovi nisu ispunjeni, niti prejudiciram našu odluku. Mi ćemo videti koliko je sve to tačno. U principu, kada se deca oduzimaju i stavljaju u hraniteljsku porodicu, u tim situacijama se mora vrlo, vrlo pažljivo i obazljivo postupati. Ja ne kažem da ne postoje, ali ne kažem da postoje greške centra. Vidjet ćemo, preispitat ćemo do u detalje, pa ćemo doneti odluku. Suštine, oprostite mi, jer nama je tu prevashodno da zaštitimo interese dece. Ne zato što se reaguje emotivno, što je to dobio medijsku pažnju, nego da zaštitimo interese te tri devojčice. Dobro, a u stvari onda, opet ja ako dobro razumem, novi momenti su u stvari to što je on sada finansijski bolje situiran nego u momentu kada su mu deca oduzeta, jel? Ja to ne znam, niti institucija će se time uopšte baviti. Institucija će se baviti položajem dece. Neko može da bude manje ili više finansijski situiran, a da pruži ono što je deci potrebno.
čak i u granicama koje idu ka siromaštvu. Ne, ne, pitam vas... Nije to uslov. Mi preispitujemo... Pa šta je uslov? Uslov je da vi nemate zanemarivanje dece, da nemate položaj dece koji nije adekvatan u odnosu na njihove potrebe. Higijena, ishrana, odnos roditelja prema deci. Pazite, sve što bih sada rekao, opet bi odvukao emocije javnosti na jednu stranu. Ok, nego vas samo pitam koje su to nove... Šta je to novo što je dovelo do toga da se vi uključite u ceo slučaj? Mi se uvek uključimo u slučaj kada postoji sumnja da je nešto što je urađeno u prethodnom periodu, da li od strane naše institucije, da li od strane neke druge institucije, podložno promenama koje bi u ovom trenutku mogle da utiču na drugačiju odluku. Znači, stvari se u životu menjaju, svakom čoveku pa i ovo. Ne, ja sam mi, nego ste mi samo rekli da su se desile neke nove okolnosti, pa vas pitam, koje su se to nove okolnosti desile u slučaju Đorđa Joksimovića, na osnovu kojih ste vi rešili da se uključite i da preispitate ceo slučaj? Ja sam vam rekao, pre nego što saznamo svaki detalj, znači jednu i drugu stranu, ja vam neću dati odgovor na to pitanje, tek kada budemo saznali... A, ni na to ne može. Pa dobro, Tomir, ja sam razumela da možete da mi date odgovor na pitanje što ste se vi uključili i koje su to nove okolnosti. Zato insistiram na tome. Pa nove okolnosti su, prvo, protok vremena koji je tu bio, da li uslovi koji su sada relativno drugačiji, ne u odnosu na njegov imovinski status, nego na status dece su se bitnije promenili da bi se ta odluka mogla izmeniti. Svakako da tu mi gledamo isključivo interes dece. Ništa drugo nam nije u tom trenutku bitno. Dobro, ok. Dakle, kada se uopšte priča o Centru za socijalni rad, reč je o Centru za socijalni rad Sloboda, onda kažu da stručnjaci koji su ljudi koji su gostovali kod nas kažu da su ovde bila ugrožena prava i dece na prvom mestu, ali i oca. Jel vidite vi tu oca kao figuru iza koje treba da stanete? Apsolutno. Uvek se posmatraju obe strane. Prioritetno je normalno interes dece. Da su to obe strane ili jedna strana? Obe su to strane, zato što u ovoj situaciji sada imate ovakve okolnosti. Ne kažem da su suprotstavljene strane, nego su obe strane. Znači imate interese dece i interese roditelja. Oni mogu biti zajednički, mogu se u nekim stvarima ne podudarati. Zato sam na početku i rekao, ne možemo gledati emotivno. Moramo gledati kakva je realna situacija koji su najbolji interesi dece. Ali svakako, ako je roditeljima u ovom konkretnom slučaju ocu neko pravo uskraćeno, mi ćemo reagovati u toj situaciji. Šta je to što vi možete kao institucija da učinite? Dakle, da li ste vi institucija koja će da podigne sve druge institucije nadležne na noge ili imate neku izvršnu moć da neki slučaj dovedete u ovom konkretnom slučaju da stavite tačku na ovo ili bar privremeno da ga rešite? Hvala za ovo pitanje. Nemamo mi izvršnu mogućnost, mi nemamo iza sebe sankciju u onom pravom smislu reči kako javnost očekuje, a to je da neko bude kažnjen, postoji sankcija da neko bude udaljen s posla, razrešen funkcije. Ali da podignemo javnost na noge i najviše institucije koje se bave ovom problematikom, to možemo. Dobro, ali to je važno. A to je najvažnije ako ćete iskreno. Da ukažete na to i važno je da onog momenta, ako se desi da prejudiciramo, da vi smatrate da su odluke koje su donesene pogrešne, verujem da ćete vi javnost uz vas dovesti do kraja ovaj slučaj. Ali moramo to da ustanovimo i da to bude dokazano konkretnim činjenicama. Koliko vam treba vremena, otprilike? Pa vidite, mi smo po ovom zakonu koji se trenutno praktično, po kome se radi, vezani nekim rokovima koji su duži. Ali ova situacija se radi u hitnom postupku koji treba da to vreme praktično skrati, da tako kažem. Čim dobijemo, a ja se nadam u sledećih par dana svu dokumentaciju koju smo tražili, obavimo razgovor sa ocem da vidimo njegovo gledište, makar koliko ono bilo subjektivno ili objektivno, onda ćemo mi jako brzo uraditi to. Dobro. Brzo su dani, nedelje. Brzo su dani. Dobro. Kada se priča o onome što je aktuelno u Srbiji, kao poslednju temu ostavit ću priču o nastavniku Aleksiću, ali me interesuje šta se u stvari dešava sa freelancerima i poreskom upravom. Ovih dana kontrolišete i tu situaciju. Dakle, ko je tu napravio propust?
Građani se žale da moraju da plate porez za koji niko ništa nije dostavio i koji se tiče prethodnih nekoliko godina. Plaćanje dugovanja ili način na koji se to radi je, prema vašem mišljenju, ovde sporan? Moramo prvo da tačno utvrdimo ko je tu odgovoran i šta je čiji posao i šta je čija obaveza. Sa jedne strane imate obavezu građana da plaćaju porez. Sa druge strane imate obavezu poreske uprave da tretira građane kao one koji plaćajući porez finansiraju sve, pa i moju službu u poslu koji rade. Znači, moraju biti zaista tretirani na pravi način. Po članu 24 Zakona o poreskom postupku i administraciji ne postoji obaveza poreske uprave da daje obaveštenja u smislu masovnih nekih informacija, već mora da odgovori na svako pojedinačno obraćanje. Budem jednostavniji. Započnete neki posao, vi odlazite u poresku upravu i tražite sve ono što se odnosi na neka vaša buduća davanja na osnovu te delatnosti. Ali, ako poreska uprava izlazi kvartalno, odnosno u medijima, ne znam da li u vašim to bilo, na RTS-u je bilo, i objavljuje, za 2 dana ili 3 dana imate obavezu da platite porez na imovinu, završava se kvartal, onda se postavlja pitanje postupanja u svakoj od ovih situacija. Ono što je problem u Srbiji, to je takozvana poreska kultura. U Srbiji nemate poreske savjetnike. U Srbiji imate ili knjigovođe, računovođe, ne bi želio nikog da uvredim, ili advokate. S time što se advokati jako malo bare porezom ili jako mali broj njih. Nemate nekog kome ćete se obratiti da vam neko od tih ljudi, poreskih savjetnika, objasni prilikom bilo koje radnje koje preduzimate da postajete poreski obveznik. I to je sada situacija u kojoj smo se mi našli, odnosno u kojoj su se našli građani i freelanceri koji treba da plate taj porez. Mislim da u svemu tome treba naći kompromis iz razloga što do onoga do čega smo došli, mada taj postupak daleko od toga da je završen, tu imate istinu i na jednoj i na drugoj strani. Ako bi poreska uprava rekla, ne, oni su imali obavezu i nas ne interesuje, oni moraju porez da plate, to je jedno. Ako oni kažu, da li mi nismo obavešteni, to je drugo. U svemu tome mi ćemo uraditi bukvalno sve da se taj problem reši. Zašto? Uvijek više puta sam isticao. Sada napravim jedno poređenje koje možda nije najadekvatnije. Kaže se da je organizam star ili mlad onako, onoliko koliko su mu krvni sudovi stari ili mladi, odnosno dobri, u dobrom stanju. Poreski sistem je krvotok države. Bez njega država ne može da funkcioniše. I on mora zaista da bude uređen tako. Da vi u svakom trenutku znate koje su vam obaveze da vam država da svaku informaciju i ono što sam ja možda previše kolokvijalno isticao, a to je da kada dolazite u poresku upravu, svi u poreskoj upravi znaju da ste vi gospodin poreski obveznik od čijeg davanja, kada se oni uzmu u zbiru, živi cela država koja živi na budžetu ili onaj deo koji je na budžetu. Koje je onda propuste, onda ne razumem, koje propuste je napravila poreska uprava sa freelancerima? To tek utvrđujemo, pazite, to je slučaj, da. Dobro, ali šta... Postoje situacije gde se može odreagovati hitno. Postoje stvari gde vi morate da pogledate kompletnu dokumentaciju, ne samo priču, nego pojedinačne rešenja, obraćanja poreske uprave, obračune, kako su obračne kamate, da li je tretirano ono što se zove relativni ili apsolutni rok zastarelosti, obavezu koje ima poreski obveznik i obavezu koje ima poreska uprava prema njemu. Dobro. I onda ćete dati isto svoj stav. Dobro. Za kraj me interesuje slučaj Aleksić, ali iz kog ugla? Mi smo juče, verujte, proveli dane na telefonu, tražeći ko je nadležan za škole, glume, sporta, pevanja, manekenstva, koja institucija u državi daje dozvolu vama, bilo kome, da otvori školu nečega, da se zove nastavnik, da se bavi pedagoškim radom i da za taj pedagoški rad prima naknadu. Jel vi znate koja je ta institucija? Takve institucije za ovakvu vrstu, nazvaćemo školom, vi ste upotrebili taj izraz,
koliko ja znam, trebalo bi da bude nadležno jedino ministarstvo, to je prosvete, ali ono ne tretira ovu vrstu škola. Znači, uopšte ne tretira... Ovo je neka ad hoc škola, ne želim da pocenjujem nikoga. Ne ona, ima ih... Da vam kažem, pa sva deca idu u te, kako ste vi rekli, ad hoc škole. To su škole glume, škole pevanja, koje ova država, osim u APR-u i da plaćaju porezni, na jedan drugi način ne prepoznaje. Ja nisam znala da ako ne izdajete diplomu koju priznaju institucije države Srbije, vi možete da poslujete kao privredno društvo i ne snosite apsolutno nikakve konsekvence za to. Ne konsekvence, nego niste podložni proverama koje se odnose na to kakav pedagoški rad vi vršite, koje su metodi u tom pedagoškom radu, koje su konsekvence na psihu tih dece. Apsolutno, a to nam je mnogo važno. To je najvažnije. Jer nije stvar da vi nekoga naučite da glumi, igra balet, izvinjate, možda nije pravi izraz, nego da imate ozbiljan pedagoški rad. Dobre. Ono što smo mi, moram to da kažem, zanemarili, mi govorimo sve vreme i u ovim školama koje nazivamo redovnim školama o obrazovanju, a malo se priča o onome što je bilo u nekom vremenima kad, pred 100 godina kad sam ja bio u školi, a to je vaspitanje i obrazovanje. Da li mogu da vas zamolim nešto? Recite. Evo, javno ću vas zamoliti, s obzirom se mi bavim mojim i ja ne mogu da verujem da ne postoji, osim plaćanja poreza, naglasit ću opet, apsolutno nikakva obaveza bilo kog vlasnika škole, bilo čega u Srbiji, ako je radi sa decom, da vi kao zaštitnik građana pokrenete inicijativu da se škole u koje šaljamo decu, i sportske, i glumačke, umetničke, kakve god, stave pod okrilje funkcionisanja zakona ove države u smislu da decom može da nam se bavi samo neko ko je pedagog, ko je završio školu i neko ko za to ima dozvolu koju daje svakako, ova država. Svakako, hvala vam na inicijativi. Ono što je tu najvažnije, to je da prosvetna inspekcija mora da i ovakve, izminjam se na izrazu, bez želje da iko govori ad hoc škole, potrebit će se posećuje i samim tim i kontroliše. Nisu nadležni. Mora neko da... Znam da nisu nadležni, ali neko mora biti nadležan. Ali, pa zato vam kažem, kome da se obrati? Obraćamo se mi ili vi. Vi ste krenuli s tim, mi kao zvanična institucija koja se time bavi, obraćamo se Ministarstvu prosvete upravo da se uredi ova oblast. Jer se pokazalo na ovom slučaju, koji ne želim da prejudiciram, rekao sam na početku, emocije, nažalost, mi ne možemo da pod njima radimo, nego prema činjenicama, ali svakako da se ta oblast mora urediti, jer je neverovatan broj tih ad hoc škola. Dobro, i što sad radimo? Ajde, molim vas, mi recite. Menja se zakon, da pokrene se zakonodavna inicijativa, da se promeni, da se tačno navede šta i ko. Prilikom otvaranja jedne takve, izvinite, ali firme, mislim... To je firma, ne, možda se izvinjate, to je firma, ona je jedina registrovana u APR-u. Da, ispuni određene uslove. Ako morate da ispunite uslove, kada otvarate pekaru, a to je visina pločica, uslovi radnika i tako dalje, pretpostavka da ovde bi trebali mnogo stroži uslovi da budu. Dobro, ko pokreće sad tu inicijativu? Pokreće zaštitnik građana. Hoćete je pokrenuti? Pokrenut ćemo je izvesno. Jer to je suština, pogodili ste centar mete. Mislim, ovo će se završiti sudskim epilogom. Kakvim, ne želim da prejudiciram. Niti želim da kršim prezumciju nevinosti, niti želim da nešto govorim u smislu da ne zaštitimo žrtve, jer mi smo institucija koja prvenstveno štiti žrtve, odnosno neko koje je doživio neko ponašanje ili neku radnju ili neko krivično delo koje je preživeo. Stalno smo to radili. Ali suština je u ovome da neko mora da kontroliše ozbiljno tu oblast. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vama na pozivu.